Saradnja je započela u mesecu junu, odnosno julu, kada su počete pripreme za festival kratkometražnog dokumentarnog studentskog filma u Temskoj. Radni naziv je bio Bistre reke. To je bio projekat koji je finansirao Ministarstvo kulture Republike Srbije, kulture i informisanja. I tada su došli sa fakulteta da potraže logističku podršku od grada, pošto je i stari bioskop i sve u mesnoj zajednici zapravo vlasništvo grada. Mi smo naravno pozitivno odgovorili na to, čak smo se ponudili da damo još veću pomoć za taj festival. Onda smo učestvovali, otvorili festival i u nekom trenutku Temska je zapravo zaista postala centar Srbije kada je kratkometražni film u pitanju od tih nekoliko dana. Imali smo studente u Temsku, imali smo meštane Temske, imali smo turiste u Temsku, što je dokazalo da manifestacioni turizam zaista može da zaživi na Staroj planini i u Pirotu, i to je bila jedna od tačaka preko kojih smo se spojili. Ono što sam ja pomislio tada, da ne mora da se sve završi sa tim festivalom, sa gospodinom Sašom Silovićem, koji je profesor na Fakultetu dramskih umetnosti, gospodin Miloš Pavlović, dekan tog fakulteta, došli su u Pirot, mi smo razgovarali o raznim idejama i dogovorili smo se da sve to pretočimo u sporazum, ali ne okvirni sporazum koji će biti samo mrtvo slovo na papiru, već taj sporazum da svedemo na neki operativni nivo, i baš zbog toga smo mi uključili i Dom kulture Pirot, turističku organizaciju. Ono što je najvažnije u tom sporazumu, možda po meni, jeste da smo uključili Pirotsku gimnaziju, zato što je umeđu vremenu naša škola, Pirotska gimnazija, dobila smer za nadarene učenike u oblasti audiovizualne i scenske umetnosti, te iz tog razloga sam pomislio da možemo da imamo neki transfer znanja sa njima, te smo dogovorili da već u januaru naši đaci odu tamo da se upoznaju sa načinom rada fakulteta, sa profesorima, sa studentima, sa programom fakulteta. Šta više, upoznali smo i ljude koji rade na programu koji će Pirotska gimnazija implementirati, što je zaista divno, možemo da se savjetujemo umeđu vremenu. Nakon toga profesori će dolaziti u Pirot, držati radionice i predavanja ne samo za đake, već i za sve one koji su zainteresovani u vezi sa tom oblašću. Pored toga, dogovorili smo se da zaista zajedno sa turističkom organizacijom u agradu, u razvoju ruralnih područja, u razvoju ruralnog turizma, a razne mere imamo, kao što znate, da ubacimo i tu meru, da napravimo nekoliko manifestacija koje su vezane za kulturu i kulturno nasleđe, pre svega, da nam tu pomognu ljudi sa fakulteta. Meni je takođe veoma važno što smo upoznali ljudi iz Filmskog centra Srbije koji mogu da nam daju razne iskustva i projekte koji su vezane za opremanje infrastrukture, projekte akustike, fotometriju, razglasne sisteme i tako dalje. To je veoma važno za nas, imajući u vidu da smo juče dočekali vest da se renovira Dom vojske, projekat sale je pri kraju, imamo u budućnosti ideju i za sajamski prostor, za sve to nam je potrebna ozbiljna savjetodavna podrška. Tako da mislim da smo juče napravili dobar posao. Ono što se tiče implementacije sporazuma, pored toga što će se januara desiti sa gimnazijom i sa fakultetom, mi već za nekoliko dana imamo konkurs Ministarstva kulture i informisanja koji će biti otvoren. Tu planiramo da zajedno nastupimo na tom konkursu, da festival bude još veći. Mi sada u gradskoj upravi treba da se dogovorimo na koji način možemo da izvršimo i kontribuciju, znači ne samo finansijski, već i ono što se zove in kind, odnosno putem nekih aktivnosti, putem neke infrastrukture, da vidimo kako ćemo preko naših ustanova kulture da se uključimo u taj proces i da i ostale ustanove kulture i obrazovanja uključimo u taj zajednički posao. Ono što sada nama kao gradu sledi jeste da malo napravimo nekoliko sastanaka sa svim direktorima ustanova kulture, sa školama, zato što su škole faktor razvoja kulture u ruralnim područjima, i naravno sa civilnim sektorom, da vidimo da svako da svoju ideju kako možemo
da promenimo tu politiku kulturnog razvoja u Pirotu i da vidimo koga još da uključimo. Fakultet dramskih umetnosti je jedan subjekt, siguran sam da tu ima mesta za još pojedinaca, grupa, formalnih, neformalnih, za još ustanova i da zaista kraj COVID-a koji se nadam da je na vidiku, dočekamo na taj način što ćemo da imamo malo izmenjenu programsku šemu. Ja sam i u nekim ranijim izjavama govorio, nama ne treba kulturno leto, nama treba kulturna godina, makoliko to sa tim se ne slagali i ostali, nama treba godišnji program u kulturi gde ćemo znati šta je u januaru, februaru i u decembru i da postanemo grad u kulturnom smislu kakav zaslužujemo. Ako smo u svim oblastima pioniri, bit ćemo pioniri i u ovoj oblasti, ja sam siguran.